Za vas koji ste se sad probudili, dobro jutro vam želimo. Ja sam Jelena Dimitrijević, sa mnom je Ana Mirović-Petrović-Klobučar i mi uvek jutro počinjemo na jedan dobar, zdrav način. Podrži me, nemoj. Podržavam, ja pijem kiselu vodu, u smislu kiselu sa limunom, zato što je Jelena rekla da to moram prvo. Nisam danas ni kafu prvo po... A kiselo je od limuna. A, kiselo je kao kiselu vodu. Kako ti rekao, piješ kiselu vodu? Eto saveta za ovaj dan, jer mi smo nekako u vašim domovima, pa zašto da vam ne damo neki savet? Limunadica. Danas pričamo o deci, pričamo o fizičkoj aktivnosti, pričamo o zdravlju, pričamo o svadbama. Jer mislim da nije svadbi... Ne bi bilo dece. Ne bi bilo dece. Mislim, možda bi i bilo, ali ne bi bilo tako radosno, razumete? I kad se sve to sastavi, dobijemo onda rezultate koji su nekad malo više dobri, nekad malo manje dobri. I zbog toga ovoga jutra sa nama, u gostima, Saša Pavlov, gradonačelnik Pančeva. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. I naš dragi gost, Vlada Popović. Dobro jutro, Vlado. Dobro jutro. Dobro nam došli. Hvala. Pričamo danas malo o Pančevu i aktivnostima u Pančevu, ali Pančevo je kao primer grada u kome se neke stvari dešavaju, mnogima se ne dešavaju, ali bi bilo dobro da počne. Sport, deca, fizička aktivnost i koji su to sportovi u stvari koji se sada trenutno praktikuju kada su u pitanju deca uzrasta predškolsko-školskog? Da li je to samo tenis? Pozdravljamo Novaka Đokovića. Veliki pozdrav sve to sport. Da li je to samo tenis i fudbal? Ili greši? Ima malo košarke. Dobro, ne znam gde ste našli baš ta dva sporta. Tenis je baš ovako individualni sport, opet fudbal je nešto više od sporta. To svako ko prati sport, mislim da će potvrdi ovu tezu, to je malo biznis, malo manji sport i ovo ostalo. A mi negujemo ono što je iskren sport i rad sa decom, rad sa aspekta grada Pančeva. I evo, lepo uvertira s ovim, ovo je izuzetno dobro za čišćenje krvnih sudova. Isto tako i kao... Isto tako i rekreacija i sve. Uloga lokalne samouprave, pa tako i grada Pančeva, pre svega da učini da u gradu postoji dobra sportska infrastruktura i u stvari da sport bude prisutan ili da bude dat što većem broju građana. Znači, ako o tome pričamo, pričamo o dva vida sporta, to je pre svega školski sport i rekreativni sport. Šta je školski sport, molim vas? Pa, ajde, ako ćemo zakonski da to, po nekoj zakonskoj kategorizaciji, da kažemo, to je sport za decu do nekih 14 godina, tako, to je, ajde da kažem, neka zakonska kategorija, ali to je u suštini po meni mnogo veći pojam i mnogo širi pojam u suštini za do negde punoletstva jedan organizovan rad sa decom. Sad, kad kažemo organizovani rad sa decom, to normalno ne zavisi samo od lokalne samouprave, nego najmanje zavisi od lokalne samouprave. Zavisi u delu da pružite određenu infrastrukturu, a zavisi mnogo više od klubova. Mi imamo ovde predstavnike klubova i moje veliko zadovoljstvo da imamo vaterpolo klub Vindu Panču. Pričat ćemo o tome. I na tome čestitamo, to je jako lepa stvar. O tome jutros, ali inače u Panču funkcioniše preko 200 klubova, ima neki sportova koji su tradicionalni, ima neki sportova koji su manje tradicionalni, ali naša je uloga da pružimo što veću ponudu našoj deci, a samim tim i roditeljima, jer treba najviše po meni da se radi na edukaciji roditelja, a onda roditelji da utiču na svoju decu. Ali to je već sad ozbiljna tema o kojoj bi mogli dugo da pričamo. Malo pre smo je začeli, ali gospodine Pavloviću, vi radite sa decom u vašem klubu. Je li tako? Tako je. Zašto je dobro deca da krenu u ranom uzrastu na plivanje, da kažemo, a posle na vaterpolo već? Dobro je da krenu na bilo koji sport. Neki sportovi su bazični kao što je atletika, kao što je plivanje i sa njima mogu da potpuno se bave da bi kasnije odlučili kojim će se sportom baviti. Mi preporučujemo bilo koji sport, ali ono što mi preporučujemo deci takođe je da taj sport mora da postane deo njihovog života, da oni u njemu uživaju i da to ne bude obaveza na kojih roditelji tere da idu, a da oni to obave, onda ima se vrate kući i to ih je strašno smara ili nedosadno. Vremena su se promenila. Danas deca više nisu samo prepuštena nekim televizijama ili nekim malim programima. Njima je sada dopušteno da budu i na društvenim mrežama i da vide ono što se dešava svuda u svetu i mi moramo isto tako to da pratimo. Moramo da im budemo zabavni, moramo da im budemo interesantni. A to svakako u vodi može. U vodi se deca osjećaju slobodno, je li tako? I mnogo su razigrani vaši treninzi.
oni se osjećaju onako kako im mi program napravimo. Ako im napravimo program da je dosadan, njima će biti dosadno, doći će dva puta i otići će. Ako im to bude zabavno, ako oni to shvate da je njihov društvenog života, ako oni to što rade mogu posle da postiraju na Instagram, ako mogu da pokažu drugarima, ako mogu da se pohvale, ako mogu na YouTube-u da vide kako su dali super gol na treningu, ako mogu sve to da vide, njima je to zabavnije. Naravno, sve to pod uslovom da imamo vrhunski sportski rad. I vi to pratite, sve te, da kažemo, trendove koje su prisutne našim tinejdžerima, zapravo malo i deci, i društvene mreže, i YouTube, kako biste bili, da kažemo, donekle sa njima. Naravno, osnova svega je vrhunski sportski rad. I mi smo se prvo potrudili da obezbedimo vrhunski sportski rad, zato je u klub doveden prvo Nikola Rađen, zatim je sportski direktor doveden Igor Milanović, i to su naši najbolji vaterpolisti i oni koji su zaista šampioni. Oni ih uče kako da budu šampioni. E sad, kad imate takav vrhunski rad, onda oni postižu i neke vrhunske rezultate, pa postižu neke vrhunske poteze, pa su veliki šmekeri sami sebi, pa i onda drugima. I onda žele to da pokažu. E onda da tu dolaze društvene mreže, kako bi oni to mogli svuda da šeruju, da postavljaju, da se svima pokažu i da pozovu svoje drugare da im se pridruže. Osim toga, mi im pružamo i neke druge sadržaje. Oni svake nedelje imaju dve radionice gde rade sa psiholozima. Bili su sa nama na sajmu knjiga, pa su obišli sajam knjiga, videli su kako postoje neki drugi sadržaj koji treba da prate. I to je ono što mi želimo uopšte da pokažemo i u Dinamu i u Winsportu, da sport jeste samo jedan vrlo važan deo, ali da oni to moraju da inkorporiraju u svoj život, jer tako će onda moći time da se bave od škole, pa ne znam, kasnije i rekreativno, neko profesionalno, ali uglavnom će ceo život živeti zdravo. Ja moram da pitam, vi radite sa sportskom opremom, imate sportske radnje i sad to zvuči banalno, ali moram da vas pitam, koliko ljudi ili deca danas kupuju patike, recimo, za sport, a koliko za šetnju i za reklamu? I za pokazati se. Pa da, to zvuči jako banalno, ali to je jedan od pokazatelja šta mi u stvari radimo i šta kako koristimo. Mi smo sa sportskom opremom vezani za ovaj vrlo skromni deo vaterpola opreme, tako da tu... Nema patika. Pa mi smo tu vrlo skučni. Eventualno neki navijač uzmi kapicu. Kapicu nosi i po kući i samo po tebi. Nas tiče, nama je to s jedne strane lako jer naša deca mogu, bez obzira koliko para imaju da treniraju kod nas, jer vrlo jeftino kupiti opremu. I vrlo jeftino obezbediti dete da trenira vaterpolo, tu je kapica, gaćice, to je sve u redu. Tako da smo mi s te strane skroz okej, ali realno je to dobro pitanje. Koliko se oni zaista posvećaju, koliko je bitno te patike i to sve što imaju da se bave rekreacijom, da se bave sportom, da se zdravo živi. I koliko mi možemo tu da uradimo da oni se zaista posvete tome. Koliko su, pričamo o vaterpolu i o rukometu koje su, ne znam da li znaš, ženske naše... Ne samo to, nego su posle hokeja, odnosno zajedno sa hokejom, tri najgrublja sporta. Ali najgrublja. To je batinanje, iako ako su super, oni su svi sjajni. Kad izađu ili modri ili izgrebani ili polupani na hokeju, to se transparentno vidi. Koliko deca shvataju da je taj sport ozbiljno surov i grub, koliko oni uče da se brane i da komuniciraju, da ne izađu isprebijeni jedni drugima, da sve reše. Mi ih učimo da prepoznaju lepotu tog sporta. To sam htela da to sad nam puno ne pomaže što ste rekli, tako će da... A ne, pa to sam... Na dobroj najavi. Ne, ne, to je jednostavno stvar koja... To se vidi, mi gledamo, se vidi kad gledamo vaterpolo i deca prate, koja pokazuju... Znaju oni vrlo dobro kako se brane. To nije mala stvar. Ali u svakom slučaju oni treba budu šampioni i treba da se nauče se izboriti sa takvim situacijama. Što budu veći virtuozi igri, manje će biti tuče. I treba tome da budu naklonjeni. Oni koji ne budu bili baš veliki virtuozi, oni će morati se potužiti malo više mišićima. Pa, i da puste nokte, ko što smo pričali. Tako, što je isto u redu i to je sastavni deo sporta. Mi ih uglavnom učimo da budu šampioni i da znaju kako da se ponašaju u svakoj situaciji. I kad pobeđuju, i kad gube, i kad imaju teške situacije. I to je neka naša ideja. Znači, ovaj klub treba da bude klub i ovaj program koji mi provodimo i u Dinamu i u Winsportu jeste da to bude mesto gde će oni postajati pravi šampioni. Sa koliko godina deca mogu da krenu na vaterpolo? Pa oko 7 godina je već sasvim u redu da počnu, pre toga treba da nauče da plivaju i da onda... Što znači i na plivanje mogu uveče da krenu sa 4-5. Pričali smo ispred studija pre nego što smo ušli, koliko recimo kad pobedi Novak Đoković na nekom turniru, koliki broj dece bude upisano na tenis? A naša vaterpolo reprezentacija je u poslednjih, koliko ja znam, 30 godina, a u prethodnih 15 do 18, sa izuzetnim rezultatima. Najbolji smo u Evropi, najbolji smo na svetu. Bili smo olimpijski šampioni. Sve što može da se ima, mi smo kao vaterpolo reprezentacija dobili. Momci koji treniraju vaterpolo i koji su profesionalci u tome su izvanredni primeri. Ljudi koji su završili srednje škole, fakultete, izuzetno obrazovani, elokventni. Momci koji primerom mogu da daju najbolje rezultate ukoliko neko hoće da ih pogleda i da ih prepiše na svoj život. Znači, čini mi se
da bez obzira što postoje razno razne priče i razno razne, svako svi imamo nešto svoje pa ćemo naći nekom, ima žut zub, nije bitno ako hoćemo to da tražimo. Ali zaista su izvanredni ljudi, muškarci, muževi, očevi, u svom sportu su davali najbolje rezultate. Kako je moguće da deca ne žele da budu kao jedan Rađen, kao jedan Gocić, kao jedan Šapić, kao jedan Udovičić? Ja bi se vratila i na Vladu, i da, na Ćirića, i na Danila. I da li je uopšte tu igra možda novca, da roditelji tu ne vide profit, pa a pritom, ne možemo da kažemo, i oni lepo zavrađuju. Pre nego na vaterpolo, pa sad malo sve, govorite. Verovatno ima svega. Znači, mi baš na osnovu toga smo i rešili da se bavimo prvenstveno vaterpolom, a kasnije i rukometom. Zato što želimo te neke vrednosti, i ne samo reprezentativne, klubovi su osvajali, Partizan je ne znam koliko puta bio šampion Evrope, Zvezda je bila šampion Evrope. Mi sada imamo i klubove koji su poznati. Hoćemo da iskoristimo ta imena i da ih stavimo u funkciju da oni dalje stvaraju nove šampione. Sistemski treba podržati to te njihove veličine koje su oni uspeli da uspostave u sportskom delu. Kao klub pokušavamo da obezbedimo sve to što je potrebno. Znači, da krenemo od osnovnih stvari kao što su dobra oprema, topli bazeni, redovan broj treninga koji mogu da ostvare. I naravno, ono što je isto vrlo važno, da vratimo te vrhunske stručnjake da rade kod nas. Da Igor Milanović ne radi u inostranstvu, nego dođe u Srbiju da radi. Da Nikola Rađen odmah posle po kraju karijere može da nastavi da radi u svom klubu. Da oni svoje generacije stručnjaka pozovu da im se pridruže. Je li to moguće, s obzirom na to da su uslovi u inostranstvu mnogo bolji? Pa mi se trudimo da uspostavimo uslove koji su ovde mogući. Rukomet i vaterpolo nisu najbogatiji sportovi generalno svuda u svetu i mislim da mi možemo da ispratimo te trendove i da uz mnogo veći rad nego što to rade u nekim drugim zemljama, zato što imam nešto više novca, možemo da im pariramo. Za sve to je potreban kontinuitet. Važno je samo ne poočekivati da će se rezultat desiti posle godinu dana ili posle šest meseci, nego jednostavno napraviti plan na pet godina i onda za pet godina doći ponovo kod vas i reći, evo, sećate se kad prvi put bili, tad smo rekli da ćemo biti šampioni, da, e sad smo napravili neke šampione. Ja bih voljela da ima tu jedna stvar, samo molim vas, ako smem, to je tajno, da je možda i tu uloga malo lokalne samouprave. Znači, s obzirom da sam ja ovde danas ispred lokalne samouprave, moj sport je rukomet, pa kako da kažem, rukomet ima sasvim drugu tradiciju u Pančevu u odnosu na vaterpolo, ali šta je tu sad značaj lokalne samouprave i značaj ovog koncepta koji se promoviše, znači, kroz vaterpolo i kroz rukome? To je ono što je nedostajalo. Da li mogu ti treneri, bilo je pitanje da li možemo da ih vratimo. U svakom slučaju, korna sport još nije tržišno koncipiran, odnosno tržišno se još nije iskazao, a morat će što pre, ne može više sport da bude socijalna kategorija, ali tako, da bi se tržišno iskazu, u stvari vi morate da vratite vrednost, nešto što će da ima vrednost na tržištu. Milanović je tržišna vrednost, Rađen je tržišna vrednost. Pa i Darko je tržišna vrednost, jedan od najboljih golmana koje smo imali u rukometu. Tako je, hvala Bogu, Darko Stanić, Ljuba Vranješ, Ljubo Bradović, znači sve, Peruničić, celo. Da, Peruničić je na ovamo, nekako su, bili su oni sjajni rukometaži, onda kao, eto, nismo bili prvaci posle toga neko vreme, pa kao smo ga stavili u zapećak. Da u jednom delu većina stručnjaka, to sam primetio da u vaterpolu nije, ali u rukometu je zadnjih godina, žele da rade sa seniorskim ekipama. Znači, vrhunski stručnjak i može neko koji je se iskazao kao igrač, kako da kažem, ima tu jednu psihologiju da može da radi seniorskim ekipom. Rad sa decom zahteva posebnu dimenziju i to je ovo što mi što nudimo kroz ovu koncepciju. Znači, imamo trenere, ali moramo da imamo nadogradnju, da od te dece ne pravimo samo potencijalne sportiste, jer zašto? Brzo dižemo onda ruke od njih. Ako vidimo da u petom, šestom razredu osnovne škole, kad već možete da vidite, ne može da bude vrhunski sportista, ne treba od te dece dizati ruke, nego kroz nadogradnju njihovu u ovaj vaspitnom, obrazovnom delu, evo, čuli ste, znači, deca idu na sajmove knjiga, rade sa ozbiljnim psiholozima. I zato i ostaju. Tako je, zvezde dolaze iz različitih oblasti, ne sad samo iz sporta, sveta glumišta, pozor. Svi ljudi koji imaju šta da pokažu. Oni se na takav način nadograđuju. Nama je bitno da oni sutra ostanu u sportu. Kako će da ostanu? Da li kao aktivni vrhunski sportista koji će dobro da zarade bavljanjem sporta,
sportista, da li kao novinar sportski, što je isto vrlo deficitarno zvanje kvalitetnih sportskih novinara. Ili učitelj, ili prosto neko ko će da bude gledalac, jer mi imamo i sad taj hronični nedostatak. Evo vidite na našim sportskim borilištima kolika je zainteresovana za sport. Nažalost, to je loše, jer onda tržište to vidi. Ako imaš malo zainteresovanje, ne možeš tržišno da se... Sve je vezano jedno s drugim, ali kvalitetan rad s decom je zaista neophodan. To je ova metoda koju promovišemo sada kroz rukomet i vaterpolo. Ja se nadam da će i ostali sportovi da prihvate taj know-how, kako bi rekao, jel da, oko bavlje, da će on da dovede prvo do omasovljenja, do sve većeg bavljenja decom sportom, a kad imate kvantitet, onda iz kvantiteta lako izlazi kvalitet. Mnogo vam hvala na razgovoru i srećen rad i samo tako nastavite, jer deca su budućnost. Hajde pa da nam Pančevo izbaci još neki klub koji će da bude jednak sa svim ostalima koji se više reklamira nego što posjeduje neke kvalitete. Hvala, vidjet ćemo da povedemo nekog šampiona sljedeće. Može, dobro. Vreme je za uključenje naše drage reporterke Tamare Tamara. Izvoli.